Ljudi, pripremite se za najsmešniji video ikada. I pozdrav svima ljudi, ovdje Nebi Games i Master Gamer. danas ćemo igrati horror igricu po imenu Slenderman. i krećemo. Počinje, evo naslov. Slenderman. Sad će da bude danje, Daki se malo boji. I slabije fježuto. Select, alo sam 5. Dobro, sad šta je fora ove igrice, ajde recimo. Mora da nađete 8 onih papira u kojoj piše nešto tamo, ne znam, i ima jedan visoki čovjek, to je šta, Bob Kruger, šta je tamo, i to ima iza onaj neke tamo ruke i bela mu faca i iskoči, kad ga pogled, ne smijete da ga gledate u facu, morate da bežite od njega i da tražite to, i kad nađete to, opet vas A baš ću utijela ako mi iskočimo da se usrem. ajde. Ne gledaj me nazad, idi samo napred. A čekaj mi uzima neku... Aaaa! Sad sam se izgubio. Čekaj, nisi izgubio to drvo. Pa, idi. Gdje je mapa? Nemaš mape tu. I tu svetlo, čekaj, ove svetlo upaljuješ ga. I kad ti taj priđe Slender, odmah ugasi svetlo, nemoj da se pogubiš, da drmaš to da nam padne spet. Čekaj, gdje ono drvo? A znaš Sad ti još malo, sjaj gore bre. Još malo, treba da tražiš kamion, tamo ima kamiona, ja mislim, to. Kako znaš? Pa ja sam igrao to, ima tu jedna sredulja, ajde idi. Sjaj gore bre. Traži sad tu, ne gledaj nije, samo gledaj pravo. S druge strane bre. Na autu, ne možeš da uđeš nigdje. Kako su zoomirao? Evo, ne znam mi bre. Kreni. Tamo na toj kući se treba da. Nije to to. Korekt. Evo je. Camp room. Ajde uzmi je. Can't run. Kako se sad kupi? Priđi malo bre, gledaj. Ja ne znam. Čekaj bre malo. Ne mogu. Mali svetlo bre, šta si? Ajde bre, priđi malo, možda se ne vidiš na kameru. A vidiš. Jes, ne bože. Ajde igraj, šta si? Ajde. Ne. Prijela ti majmun. Čekaj, opušteno bre, to nije ništa. Baš sad. Gledaj dole, ne gledaj gore. Ne bojim. Ma pogledaj to. Izvinite, malo se plašim, a nisam navikao na horror igrice, sam navikao više na action. Šta si se umorio, baš te da kažem. Šta si strči? Neće da trči. Smaji. Ali udara pas, ja ću ovo staviti. Gledaj se drveća, pomni je. Ljudi, bas udara kao nikad u životu, ovako još nikad nije udarao bas. Ma nije bas, Idi bre. Da šta nas već prati pola sata, nije fora. ma smanji bas. Da smanjim bas. Smanji, ako bude iskočilo, stavit će vam srce, ja ti kažem, smanji A bas. čekaj. Je. Ja ti kažem da smanjiš bas, ajde. Iza. Šta iza? Ma, neću ja ništa gledam iza, neću ni ovako da gledam, idi pre dalje. Šta si se A sad pogledaj iza, umorio? možda si prošao ovaj. Šta sam prošao? Kakvi Sve papiri? tu. Ma bole me ovo, viš da me vija.
Evo i ovo. Gledaj dole, spusti dole. Evo ga. Kreni se. Igrat ćemo ljudi 3 puta, dosta je. Drugi bas udara od dole i ja sam sad udario drvo. O, polako idi gore, polako gledaj gore. Drugi Sad polako, bas je- polako i na stranu treba da bude cedulja. Upali svetlo, ne boj se. Polako na stranu. Ha! Idi u đavola. Sad bi se ovo da... Evo može odjednom se pojavi? Može. Može? Da. Pa što mi nisi rekao? Pa ja to sad ti kažem. Nisi me ni pitao. Top. Joj, kupe baseve, šta sam stavim toliko baseva? A čekaj, kako sad da pobegnemo od njega? Pa ne može da pobegneš, dok god ne nađeš drugu cedulju. Ah! Ah! Dobra, ajde, ne mogu. A mogu ovako sad da gledam? Može. Samo kad ti se pojave one tačkice moraš da ubaciš malo dole i da se okreneš i da pa igraš. Znaš što ja se više bojim nego ti igram? Igrat ćemo ljudi 4 runde, 2 on, 2 ja. Pa tu se u runde igra. A šta ako ne nađem? Ne, ako izgubiš sad igram ja. Ako ja izgubim igraš ti, ako nađemo sve kontaš. A bez da je sveće znam. Bez bre dalje ovaj bas. Priđi ne vidiš se na Facebooku. Ta se ne vidim, ja se vidim. A vidim se. Vidim se malo, evo. Joj! Nije noga to drvo, pa ti se sve vrtiš u kuku. To je njegovo, taj. A čekaj, dok će ovo sad udara? Ja Da na basu mi probiti. Se vidi? Vidim se. Čekaj, ja sad to moram da odem opet da to kombijem. Ne, sad tražiš negdje drugdje, imaš i WC. Jedan. Tako. A gde je? A ne znam, sad si izgubio, vrtiš se sve. Evo. Ne gledam. Evo tu je kao što vidite ovo tu gumno. Ovo. Sad ga bude iza kontejner. Majmuna, ti već znaš za ovo? Moram tu biti. Ne moraš, pravo. Ovdje? Tamo. Ovdje? A, pa što mi nisi rekao di nema drveća samo ima? Možeš da smanjiš te malo bas. Evo ako nam ispusti. A ti si rekao ne može da nam iskoči. Može. Može? I nije vere. Ovako dobro. Malo je. Ljudi kidam rane od strana. Čekaj, di sad treba je? Tamo. Eto, eto. Tu nam. A što sad lupa to? Lupim ga mami. Ovo, lupim ga mami. Ko? A ti sad ne gledaš, ja neću iskočiti, jel da? A ti znaš ovo, ja ne znam. Vidim se. Tamo. Ne, na drugu stranu. Ovdje. Tamo. Tamo na onu stranu. Ovo. Na onu drugu. A nemoj to raditi. Pa kad ne znaš da Ja staneš. vidiš kako će tebe uplašiti. To sestra malo da kažem. Jebao.
Ćuti. Viš da sam sad sve ovo znao. Oj se usrata. Vidi bre, begaj ka mi iskuć. Zoomiraš? Zoomiram, ma. Sad bi ti rekao. A šta to oko kao zoomiram? Gdje sad idem? Tamo. Pa tu sam već bio. Ovdje? Dobro, idi po šumom. Ovdje? Opet je neko pojačao bas. Čekaj, šta mi vrži? Da ti kažem, sad bi ti rekao... Ja sam gledao u kameru, mislim dok je on tamo namještao. Okreni se sada, on je ispred. Dobro. Ovdje je. Što ti imaš naočar? Pa VR naočari, 3D. Didi idem se. Uši su mi ispucrane, nema srana. Didi idem, majmune jedan. Didi Pa, idem. Ne bi idi pravo, gates. idi pravo. Ovdje? Da. A to je nazad. Nije nazad, to je pravo. To je pravo. Da. Sad, gledajte i kada se userete, njemu dajte mislim. Idi bre. Ljudi, izvinjavam se što ovako čutimo, ali stvarno Da, treba se uvijek koncentracije. izvinite što sam otišao bas, ja mislim, on se plaši. Ja. Mislim je smija, ali on... A nemoj to raditi! A čekaj. Pa, došao sam opet tu, gle. To. E sad idi, probaj levo. Tamo gdje je tunel, levo, tako. Ajde. Ovako. Da. Ja ću obro otkinuti. Hoće mi se znamati, vidi. Kao, Tu na jednom stablu treba da bude isto. slušaj me, nemoj da me... Evo ga. Eto ga ljudi. Dobro. On se plaši, neće mi. Šta piše don't? Don't. Uglavnom Mama piše, tvoja. uglavnom pišete nemojte ga gledati. To jest ja sam sad preveo u meni. Ja sam sada preveo, sad dio treba sad idem. Pravo, evo. Zato moraš stolati. Ljudi moji, znači, tamo je pisalo nemojte gledati u oči, nešto tako, on vas neće uzeti uglavnom. Neće osupiti. Velik se Englez, da kažem. Ja engleski gledam. Ajde. Pa pusti dole! Gledaj dole, dole! Dole ne! Hajde, beži. Dole gledam da ti... Pa ne gledaš dole je konju jedan. Šta ne gledam dole, sad sam se potresao sad, evo ti pitam malo, da si ti malo potreseš. Moram da jednu keks. Evo sve sam se nežio, majko. Šta je? Jel se vidi ljudi? Vidi se, ajde nastavi. Izvinite ljudi, ovo je bilo... Šta nije strašno ti kad bi ovo igrala mi? Op! Konj je jedan, sad ja da vidim kako to snima, ajde. Super je. Super. Klikni.
On jedan. A čekaj, ti sad kad sakupiš te glupave papire, šta onda? Pa opet te okružite slenderi, Jel? tako sam gledao. I šta onda? A daj trčimo ono brzo. Znači, a znaš šta je Pa ne fora? trčimo. Nemoj non stop. Znaš kako, ja sam, ako Ne. ideš pravo, on je tamo izgleda. Tamo, jel da? Ja ne bi ovdje igrao. Što? Pa, to je njegov bio izbor ljudi, malo. Da se plašimo, rekao je, nećemo se plašiti, ali ajde. Pa ja sam igrao, ali nema zvuk. A od čega Evo su? ga jedna. Cedulja, kako nisi vidio sam ti Gdje? rekao? Gdje se zoomirao? Ne, Ne. I onda na Q. help me. Gdje Help se me da uzimalo? kažem, na, wait. Opet, sad ću pojačati bas. Nemoj! A fora bi bilo da možemo nešto uzmeti da ga... Da stavim trainer. Može da bude. To ti tamo. A nisam ti ko ti. Ajde prestani da lupaš više. Mogu da preskočim ovo. Da, to se spajde. Ja ćemo to do nas da možemo. Aj, kako mi se trese ruke. Vidi, ti sad odigraš ove više nećemo. Onda ću Ljudi tako. moji, to jest part 2 ćemo napraviti drugi deo, igrat ćemo isto. Ali igrat ćemo više, možda ćemo igrati I 2 ako puta. želite još ovakvih horror igrica, Pišite komentari i lajkujte Like. šta već. ali sad znamo da će oni lajkati da bi se mi ovako plašili. Jer su to njima smešna. Možda slabe dvije, mislim na fantastiku. Pa dobro je grafika. Vidite drvo, ovo sve, pa sijaju drvo ko? Vidite ovo sve tu. Drvo. Aaaa! I ti, tvoje drvo, evo sve mi zaselo ovaj Marš je li ti, maj. Jebeš mi. Kaži mi još tako. A. Što? Ne. Kaži. Ju, kurac, nisam ni vidio. Malo mi se trese ozbiljno stavio. To naopako, nisam ne. Ježim se. Šta ima u koru? Daj ključ majke ti, vozit ću ja i bez ove dizel. A što je to znao? Nisam zaselo. Onda nam naš film. Ajde ti preporučujem, ja ću da spiziti. Ajde vidi. Znači. I šta mi radi ovo? Ovo sam ovdje. Ko je ovdje ušao? Nije nikad izašao. Šta je? A to je taj toalaš što sam rekao. Ovo šta? Jebeni ti mamu da Ugasi sve. gasi sve. Znaš šta? Puši mi! Cigaru ću ti dati čovječe da pušiš.
Izgleda da je njima sad mrak, ne vide ništa. Ljudi, to je to. Vidi meni, to je bilo to za ovaj klip. Ako I- želite još ovakvih klipova, lajkujte, šerite, subscribe, bacite na komentar. Vidimo se u sljedećem klipu, bit će drugi dan. Ovo će Ćao. sigurno.